reagira I nadam se da je ovo što će se danas održati neka vrsta prelipa. Mi smo smatrali da onda uputnije da na tom sastanku se ne pojavimo, budući da I ono što nam je prezentirano fragmentarno iz te deklaracije ukazuje da ona ne sadrži nešto što su naši trenutni prioriteti, što su prioriteti ne samo Saveza za promene ili demokratske opozicije, nego što su prioriteti ove zemlje I njenih građana. Dakle, mi smatramo da su glavni prioriteti u ovom momentu demokratizacija Srbije, ali demokratizacija promenom sistema, a ne personalnim promenama ovakvim ili onakvim. Nasušni hleb, dakle, mi želimo I smatramo apsolutno prirodnim I normalnim I imamo čest građanima čija je elementarna egzistencija. Drugo, vrlo je neobično da se rezultat sastanka, da on onda bude objavljen pre samog sastanka. Tako da nije toliko važan sadržaj koliko je važna procedura. Znači, mi idemo na sastanak na kome želimo da iznesemo svoje argumente I želimo da ako ti argumenti prevladaju, oni budu uneti u neki dokument. Ali da idemo na sastanak, a da se prethodno, da je dokument već sačinjen I da samo treba da ga potpišemo, onda ne treba da idemo na sastanak. Možemo I faksom da im pošaljemo potpis. Su počinili ratne zločine I preko kojih je podignuta optužnica. To je ono što govorim na mitingu. Ne, mi hoćemo standarde Evrope. Mi ne pristajemo na standarde koje Milošević uveo u Srbiju I želimo da nas tretiraju kao deo Evrope koji još nije u punom smislu integrisan u Evropu, ali koji to zaslužuje. Ja nisam vidio tu izjavu gospodina Kuka, ali ja ću ga danas pozvati telefonom da mu kažem da se nismo uplašili I da se... Suština, međutim, da je sastanak Evropske unije sa nama loše pripremljen. Večerašnji sastanak pre nego što mi sletimo u Luksemburgu. To je decentralizovana, u većoj meri regionalna država nego što je sada I država koja poštuje prava svih svojih građana I naročito poštuje prava. Znači, ipak je bilo predviđeno da to bude pripremljeno bez mogućnosti izmene I da nam bude ponuđeno da potpišemo posle sastanka. Mislim da je to neozbiljno. Nezavisno šta stoji u tome da je Biblija, neozbiljno je da u jednoj kritičnoj situaciji kakva je danas u Srbiji, mi odlazimo jedan ili dva dana da bismo potpisali tekst koji je već pripremljen I koji ne može da se menja. Kad